To je moja bicikla. Oj, će izideti samo do Vrnjaku. Break, idemo sa Kanadu, svi auti lor po gradu, na hokeju, idemo na... Ajde, zele, svi auti rola po gradu, na hokeju, uživam. Dobro. Što snimaš? Be Davora? Da se čuva nešto. Da. Davide, znaš, ovaj Davor ne znam da vozi bicikl, znaš. Ajde, kreni sad ja. Ne, nemoj da kočiš, daj, posle će celo da gledamo, drži. Pa ajde, Davore, gledaj ga, pa sad ću obrišem slimak. Šta? Добре, дай. Drži odmah snimaj. Mogu? Samo snimaj. Čekaj da prikažemo malo bicikla. Ne, pa čekaj. Cepaj. Ne mogu. Ne mogu, čuješ, rekao sam ti. Neću, brate, bušiš mi gume. A jok. Ko? A ti? Pa niko nikad nisi uzela. Nikad, pa bilo koju. Od Acu? Nije bila to od Acu. To je moja sigurno bila. A od kog bila? Beži be, a što je bila kod mene? To nije bila to, nego BMX bila. Ajde bre, žive. Od Acu. Stani. Drži, prekaži me malo. Dobro. Da, be, od 6 ujutru. Mi daš jedan krug? Vozi puniku. A je bak krug to na to? Vozi puniku sam rekao. Daj, brate, da mu jedan krug. Daj jedan krug. Ej, meka ti guma. Stojim, on ne ide. Neka ti guma. Ne, pa... Meka mi guma puno dam. Ej, moja. Na džup, šmis. Na džubu, Ivana. Ajde, ovdje snimaj pre, snimaj mene. Pa slim. Čo da nađu? Valjda. Pitamo majku. Sad ću da ti polomim bandaž. Ajde, ovdje snimaj me davde. Pa slim. Sve odavno đubre. Sivija bacirala po gradu na kokiju živa.
Ja sad ću da te polomim bre. Sad sa kameni otišli su prozori. Opa, pop, pop, pop. Ej! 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 Jebeš si majku? Jebeš si majku? Jebeš si? Aj se ja. Znaš koliko ima da slima dugo? Drži. I lepo slima. Vozaj. To je Veljko. Tri kroz 8, da? 6 kroz 7. Nemoj da ga slikaš, bre! Nikako ne smete da slikaš. Si čula? Da si ga slikao? Nisam. Što lažiš? Da ti ja pošaljem Dalibora kod tvog oca. Ovo je snimak. Ne smeš njega ništa. Radi što hoće, on njega ne smete slikaš. Da ne nađe. Gdje nema? Daj, opet mogu daš mi lučara. Pa jaki smo. Sad ću da vidim.